Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog jutra? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa ovdje, nalazimo se na parkingu Asfanag, blizu Innsbrucka. Pola osam je ujutru, ekipa moja, i odlučio sam da vam snimim jedan kratki video. Kratki, ali vrlo sažet, znači informacije vezano za Instagram profil i kako sam hakovan. Znači, ekipa, prije samog videa želim da vam kažem da obavezno odete na moj stari profil Kiko Driver. Ako ga ne možete naći pod tim imenom, on se nešto zove Help Centar, blablabla, ali ima slika, evo slika tu u ćošku će biti. Znači, odite na taj profil, ekipa moja lijepa, poštena, reportujte ga, prijavite ga obavezno, odfalujte ga i naravno blokirajte ga. Kad hoćem ovaj da se pravi pametan i da krade profile tuđe, pa da zna da ne može to tako lako proći. Možete me svi zapamtiti, ja to sam htio reći na novom profilu, novi profil Amer Donja crta Kiko. Žao mi je što ne može Kiko Driver da se opet dodijeli, ja sam pokušao Kiko Driver da napravim opet profil, ali piše da je profil zauzet. Ali znači, ako ga Instagram izbriše, ja ću opet moći da promijenim naziv Kiko Driver, što ću to i uraditi u budućnosti, ali naravno čekam da vidim šta će se desiti s tim profilom i zato sam i odlučio da snimim klip, jer mnogi znaju, a mnogi možda ne znaju koji su me pratili na Instagram profilu šta se dešava, pa sam odlučio da snimim. Jer ovdje me prati ipak 25.000 ljudi, hvala vam na tome, živi, zdravi bili. Idemo, ekipa, samo miške, samo pozitiva. I znači, ja, evo ovako sad da vam objasnim, da vam prvo kažem, svi koji ste me zapratili, svima ću vam uzvratiti follow, jer vi znate da uzvraćam follower. Nisam onaj od ljudi koji ne uzvraćaju followere. Poštujem sve vas, jer i vi se trudite da nešto možda od svojih, ili neko ima profil jednostavno neko iz razonode, pa nema objava, ali ne znam, eto, uglavnom, svak ima razloge što ima neki profil. Ja imam, eto, profil, brate moj, želim da se družim, želim da podijelim s vama neke informacije, želim za sebe da imam profil, jer danas je 21. vijek, sve vam je internet, sve su vam društvene mreže sada. Imam i to profil, tamo se zezam, tamo se šprdam, ali eto, ovdje ne želim da pričam o TikToku, TikTok je tamo samo meni, onaj, moja zezancija. Neki ljudi ne shvataju zezancije, pa ima i svakakih komentara, ali nećemo o tom, ljudi moji, znači, uglavnom, ja sam želio sam baner pored imena svog, onu plavu zvijezdicu, šta je ono, kako se ono zove, ono sam želio da dobijem. Ja sam to gledao tamo u postavkama i slao njima zahtjeve. I čekao sam odgovor, čekao, dobijem poruku, ako želite to i to, bla, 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 u 48 sati mi ćemo to vama dodijeliti, ali morate kliknuti ovaj link ispod. Ja sam kliknuo taj link ispod, kliknuo i šta se desilo? Desilo se da sam izgubio profil, ali ja to nisam znao. Ja sam to klikao, ovo ono, oni su rekli hvala, ovo ono, ja sam rekao u redu, hvala vama. Legao spava, tu i trusto, kad tamo poruke, Kiko, šta ti je s profilom, Kiko, hakovan ti profil, Kiko, ja u Instagram da uđem, ne može, čovjek je promijenio šifru, promijenio naziv, izbrisao sliku profila, ostale su moje slike dole, neke izbrisao slike, neke su ostale slike. I šta da vam kažem, znači, evo, kratki savjet, ne pritišite nikakve lajkove, oni linkove ako vam neko šalje s nekakvim porukama čudnim, ne pritišite ništa, odmah izbrišite poruku i naravno blokirajte taj profil koji vam šalje poruke,
da vam se ne bi desilo ovo što se meni desilo. Meni je žao neke slika tu na profilu zato što ja svoje slike ne držim u telefonu. Ja ako uslikam koju sliku, ako objavim na društvenu mrežu, ja odmah automatski brišem sliku iz galerije. Tako da, slike su samo možda, a nije možda, eto, malo mi je žao. Nije mi sad puno žao, ali eto, žao mi je slika. Ne mogu reći da mi nije žao. Žao mi je, ali šta da se radi? Šta da se radi, ekipa? Šta je tu je? Uglavnom, ljudi moji dobri, vama hvala na podršci, na svemu. Evo, mi rastemo opet. Nisam jutro gledao koliko ima followera, ali sinoć smo dobili od juče ujutru, kad sam objavio da imam ovaj profil na ovim društvenim mrežama, na Facebooku i na, TikToku i naravno na Instagramu. Vratili se followeri, mislim, vraćaju se polako. Followeri, skupili smo oko 700 followera. Oko 700 followera, tu je negdje followera smo skupili. Znači, nisam jutro izgledao, pretpostavljam da ima, možda nadam se da ima preko 1000, da smo prešli 1000. I zato sam odlučio da snimim i ovaj video, tako da i ostali mogu vidjeti onaj, kako se zove, koji ne znaju, koji nisu upoznati šta se desilo s mojim starim profilom. Evo, video, pošto me ovdje prati 25.000 ljudi, da i oni jednostavno vide. Šta sam još htio dodati? Još sam nešto htio reći, evo, smeo sam suma dok ovo sve kažem, ode mi vam ovo pobježeme, ali nema veze, ekipa moja. Uglavnom, hvala vam na podršci, hvala vam na svemu. Ne zaboravite, ekipa, da se pretplatite na kanal. Ako to već niste odradili, lupite taj like i naravno ostavite komentar. A mi, ekipa, se vidimo u drugom videu. Do tada, ugodan ostatak dana i... Ćao!